Hvala Bogu, spasli smo se. Ja vas molim da nas zaštitite. Ja sam, možda ste čuli moje ime, opat od Žoržela. Ja sam, znate, poznati profesor muzike. A ovaj mali anđeo je moj učenik. A hoćete li da vežete ruke i dečaku? Burgvahe treba da proveri vaše papire. I odmah da vam kažem, konfor u Schlossbergu je ispod svake kritike. Na vrhu brda, iznad Graca, u šumljaču crnela se tvrđava. Čuvena tamnica Schlossberga. U kazamatima Schlossberga čamili su godinama sužnji. Tu su bili zatočeni i pobunjeni slavonski oficiri. Neki su zauvek ostali u Schlossbergu. Živi u grobu, završili su, osedeli, razbarušeni, poluludi. Prekrsti se, sine. Upravi svoje misli prema Bogu. Ako Boga nema, kao da se nisi ni molio, ne može da bude šteta. A ako postoji, možda će pomoći. Šemrunu. Koliko smo novaca dobili, moj oče? 30 talira. Bili smo mi bolje plaćeni. Šta možemo, moje anđele? Ljudi su rđavi. Stigli smo, gospodine opate. Na vašoj sam službi. Francuzi su tu.